Ok ljudi, dobrodošli u jedan mali gameplay Fall Guys. Ali da krećemo, da ne pričam mnogo. Ajde se guramo svojim ovde narodom. Opa. Znači ovde ja. Ok, ovde treba koncentracija da bude maks. Maksimalna. Uoj, kako brzo ide. I ja. Jo man. A ovo su brzo, ali ovako nije bilo brzo. A sam se ja zemlja. Ok, ok, ok. 0.34. Sve ok, sve ok. Za sada niko se nije kvalifikovao. Ima mesta kako hoćeš. 34. Au, brate, ali ih udara ova vetrenjačova. Jao, prešao sam je. Zajebao sam vetrenjaču. U novo se ne penjam, ljudi. Lakše mi ovo da pređem nego na gore. Idemo. Samo da nas ne udari ovaj. Ova. Ne, ne, ne. Kako mi usralo. Ne. Jo, usralo mi opet. Ja. Ljudi. Hvala ti. Hvala ti, brate. Koje sam mesto? Treće mesto, okej. Samo 28 je prošlo. U next round. Ajde, popadajte, ajde. 29. Next up. I ja. Jump club, brate, ja. Pojam te da ideš samo u prvom napred, da izbjegavaš narod, koji će namjerno ti stoji na putu, da bi ti zajebao. Ovaj stoji, ovaj čeka bojko. 11. Okej, op. Ajmo prijatelju. Ne, vidi ga smrad. Šta je teo, vidi ko je fore seljački. Da me zajebe, a? Znači, tako si ga. E, pa ne može tako, 5. Sada ću, nema si jede. E, tako mu i treba kad mi dođe. Kako je teo da mi izbaci lik? Drži me, bre, da ne mogu skočit. Sram ga bilo. Seventeen qualified. Zavisi da osvojem ovaj. Dodge the falling fruit. Da izbjegavam ovoće koje pada iz ovih. To je ispaljava iz ovih topova ispaljava. Ja. Ok, ovo nije strašno za sad. Ali može samo 19 da prođe, tako da posle bude zajebo. Me sad, zamisli da me sad pogodilo, ej. Pa ja. Ok, vidi, ja mislim stigli u finale, 9 qualified. Koja će bude finalna igrat? Daj nešto što znam kako se igra, nemoj nešto novo što ne znam kako se igra. I ja ovo nemam pojma kako se igra, ljudi. Kraken slam, kako se ovo igra? Ovo je jumping on the painted. Ok. Shit. Ok. 3, 2, 1.
Kako su... Čemu je fora ovdje? Koliko nas ostao? Dvojica? Seri. Još jedan. Ja još jedan lik. Neće da mu daš. Winner! Osvojio sam! To prebrate! Ovo mi je ljudi prvi win u Fall Guys, brate. Ne mogu da verujem, brate. A prvi put sam igrao ovu igru, brate, nisam ni znao kako si igra, brate. Evo vidite ljudi, prvi win. Ne mogu da vera, brat. Da vidim što sam svoje. Okej, tvojim. To je to. Ništa ljudi, hvala vam na gledanju. Ovo će završiti videoklip, izbacim što opet na jt. Vidimo se. Ćao ljudi.